E sad će Slaven Došlo, koji nam je došao, da kaže šta? Dobar dan. Dobar dan. Kako su tvoje iskustva sa folklorom koji smo pratili pomno i ti i nas dvoje? Pa sad baš komentarišemo to. Bio sam možda na dva časa, ne znam kako se to već zove, i mislio sam isto što sam malo tu nešto džuskam kao. Posle pola sata nisam mogao da pokrećem noge. To je jedan od najnapornijih treninga koje sam ikad u životu imao. A nije da nisam trenirao. A trenirao si... A vidiš, u jednoj situaciji jedan košarkaški trener je doveo, kad je Pilates bio popularan tamo 80-ih, doveo svom timu devojku da Pilates s njim održi čas. Oni su bili kao, da, šta će nam to, šta to sad ima? Međutim, kažu da ih je posle tog časa boleli su ih mišići za koje nisu znali da imaju. I sa tim imam iskustva. Isto. Pa ne, otišao sam isto kao jedan čas Pilatesa i ne znam sad, na primjer, ja i 12 žena je bilo i one su sve jako cool, sve im je to u redu, a ja se tresem i bukvalno kapljem iz noj, ne znam više odakle. Ko te poliva, ko poliva vodom? Čemu se radi? E sad, neko bi rekao flash dance na terazijama, je li lakše nego u folkloru? E pa... A drugačije. Da, hvala Bogu, pa nisam glavna ženska uloga. Ne, igra. Pošto bi morao na časove Pilatesa. Ne, pošto oni imaju neverovatno zahtevne koreografije, pošto ona je ali plesačica u samom komadu i onda su imale ozbiljne pripreme i to nisu izlazile iz sale, a mi muški smo se malo smo se provlačili. Igra se flash dance na terazijama, stvarno osveženje krajem prošle godine i bio je dobar deo ekipe i kod nas u Šarenici i ono što se kaže uvek planu ovaj karte, čim se pojavi na repertoar. Da, to je tako nekako ide na terazijama. A sad još zbog korone su predstave neke odlagane, zato što su ljudi bili bolesni, onda se uvek te karte prebacuju za sledeće igranje. Tako da, onako, dosta je gužva velika. Sad je stiglo sve na meni je stiglo. Jes, 23. sad igramo opet, pa ko hoće, ako ima karata, ne znam, nek proveri. Da, da samo ne upoređuju film sa, to smo pričali sa glumicama, da ne upoređuju film sa predstavom, druga je priča. Ne, drugačije je i koncipirana ono sama dramska struktura u odnosu na film. Tako da, mislim, to je to, ali nekako ima puno više tih njihovih odnosa, čini mi se, nego što je to u pitanju u filmu. Šta više voliš, pozorište, film, seriju? Pitan te zato što sam pročitao jedan dobro tvoj izjavu za pozorište. Gde si odvojio reči pozorište i gde si objašnjavao? Aha, da, da. Ne, mislim, ja stvarno volim pozorište. Ali nekako mislim da u svemu što radim je najbitnije to sa kim radim i na čemu radim. Sad to pitanje medija je manje više nebitno. Svaki ima neke svoje zakonitosti, ali najbitnije mi je da se razumem sa saradnicima i da radim na nečemu što me pokreće. Rekao si da je pozorište nezamenljivo, jedini umetnički medijum koji postoji samo u jednom trenutku, jedno mesto okupljenja gdje ljudi voljno dozvoljavaju da im drugi vode pažnju. Ovo je dobro. A lepo je to ovaj, kad nam vodite pažnju. Da, ne, pa jeste, ali stvarno, zato ja mislim da i opstaje, zato što je to jedino mesto na kom neko dođe, plati kartu i kaže, ok, ajde da vidimo što se desi i da je svaki put drugačije, da su neki živi ljudi ispred tebe, što je sad u ovo vreme digitalnih medija, čini mi se, baš nezamenljivo. Drugačije je kada sedimo mi ovako ili kada pričamo preko Zuma. Tako je. E sad, pravimo jedan krug s tobom, i pozorišni, i filmski, i serijski, pa da stignemo i do Fantoma iz opere. Znači, nije kola. Na kraju ćemo možda odigrati i kola, ako te ubedimo da ostane. Vidjet ćemo. Fantom iz opere. Evo ga. Je li drugačije iskustvo, Slavene? Kako? Pa onako, s obzirom na sve što si radio. Pa ne, Phantom iz opere je jedan od najzahtevnijih muzikala. Jel da? Stvarno, muzički te partiture, to je neverovatno. Mi smo tamo u toj sali ostavili dušu. Kao ove devojke u flash dance-u, tako ste vi ovde. Tako je, tako je. Zato što su to, na primjer, u jednom trenutku je septet. Dakle, nas sedmoro peva u isto vreme u nekoj harmoniji koja je dosta komplikovana. I onda to sve mora se memorišiti, da budeš jako siguran da bi na kraju mogao i da glumiš uz to. Tako da, da, mislim, nije ni čudo što je Phantom jedan od najigranijih muzikala širom sveta i stvarno je privilegija da ga mi imamo na našoj sceni. Da si deo ovog ansambla. Igra se od 1986. preko 12.000 predstava. Pogledalo ga preko 140 miliona ljudi na 15 svjetskih jezika u 35 zemalja. Da, nevjerovatno. Slaven Došlo u Srbiji, u Beogradu, u toj celoj priči. Da, to mi je super za CV. Dobro ti je to za CV. Igrao sam u Fantomu iz opere. To jeste negde stavka neka kada se gleda u svetu, ako si igrao u tako nekom komadu. Stići ćemo i do filma i do Kelta, ali malo da napravimo jedan turistički predah. Mnogo mi se dopao tvoj jedan post sa Zanzibara od pre nekoliko dana. Dele onako da si
se potpuno oduševio, da si napunio baterije u tom narodu koji se smeje bez mnogo novca, uz more, lep vazduh. Je li to baš promjena u odnosu na ovu našu brzinu ovdje? To isto je kako nas ovdje. No da, sve. Znaš šta, njima su kao dve osnovne stvari koje govore non stop je Hakuna Matata, to je kao... Nema veze, bit će sve okej. Nema problema. Nema problema, da. A druga je Pole Pole, što je kao slow down, odnosno polako. Spori, polako. Smanji malo tempo. Iskuliraj, sve će biti okej. Što je potpuna promjena paradigme u odnosu na ovo naše, gde smo stalno u nekoj brzini i stalno je sve problem i kao jedan od osnovnih načina komunikacije nam je da se žalimo međusobno. A oni, niko ne gleda u mobilni, iako imaju te mobilne, jako su siromašni stvarno i nekako čini mi se da su srećni samo činjenicom ako imaju šta da jedu i ako su obezbedili neke osnovne uslove. Ali postoji taj neki socijalizacioni moment gde su oni non-stop zajedno, gde se kao strašno podržavaju, stalno se nešto smeju, jedni sa drugima su razigrani. Ne znam kako to ni da objasnim. Jel to odmori čoveka nekako? Ma, nevjerovatno je potpuno druga atmosfera jedna. Svi džuskaju, pritom ok, 30 stepeni je i okean ti je tu i sve izgleda kao da je wallpaper na kompjuteru. Kao da je moj san stigao u stvarnost. Nevjerovatno je, stvarno. Ja sam prvi put bio u tom kontinentalnom delu Afrike, nikada nisam bio tamo i sam je apsolutno jasno zašto je to kao mama Afrika. Stvarno delo je kao da je sve počelo odatle. Odatle krenulo. Kako si stigao i tamo, pored svih ovih obaveza i filma koje je pomenula Ana, to su Kelte? Kako si stigao tamo? Pa ja nekako uvek rađam. Ima vremena. Vidiš da je čovjek dobar s vremenom. Pričali smo nedavno, bio je jedan deo ekipe Kelte u Šarenici, malo sad to je već neki mrak, neke 90. Kakva je tvoja uloga? Pa da, mislim, to vreme vrlo dobro znamo svi i nekako je i obrađeno u raznim filmovima i delima, ali ovaj film je stvarno drugačiji od svega onoga što smo gledali ranije. Zato što, možda sad ponavljam, to sam već pričao, ali čini mi se da u cijelom tom nekom kao mraku se u ovom konkretnom filmu izdvaja najviše taj njihov trud da žive neki normalan život. I to su kao neki ljudi koji daju sve od sebe da stvarno u tim okolnostima budu srećni, a nije naglasak na toj cijeloj socijalnoj katastrofi koju smo doživjeli, mislim, koja se neminovno dešava svuda oko njih i utiče na živote i naravno da pravi određenu problematiku, ali mi u suštini posmatramo jednu ekipu koja slavi dečiji rođendan. I onda su njihovi odnosi unutar toga koji su naravno pod uticajem svega što se dešava, ipak pre svega nekako duboko ljudski, puni empatije i nekog razumevanja, iako se dešavaju sukobi naravno. Ali onako, i to je jedna ekipa koja mi se čini da nismo imali priliku da je gledamo. To su neki intelektualci, neki obični ljudi koji su tu sad usred tog vremena. Obično smo imali prilike da gledamo malo drugačije ljude. Neke druge ljude, da. Pa vidi, savjet je da dolaziš što češće u Šarenicu da te ne bi cedili ovako kad me dođeš 100 godina. Ne, ovo je onda ti uzmemo i dušu i 4 litre krvi. Ja znaš, možeš i Ljubicu da povedeš. Slobodno, jednom si bio sa njom. Da. Znaš šta, Ljubica nije baš dobra. Nije ljubitelj. Nije ljubitelj društva. Hvala što si bio sa nama. Mnogo ti hvala, stvarno, bilo je zadovoljstvo.